Dobroveče u emisiji Crno ili Belo. Večeras gost u našem studiju je ekonomista Branko Dragaš, predsednik Balkan Biznis centra. Dobroveče, dobrodošli. Govorit ćemo kada je ekonomista u pitanju o našoj trenutnoj ekonomskoj situaciji i nekim našim perspektivama. Jedan kratak osvrt o ekonomskoj, svetskoj ekonomskoj krizi koja je poslednjih meseci vrlo aktuelna. Dakle, kakva je ovog trenutka naša ekonomska situacija, a potom ćemo o svetu? Može, posle ima tabele pa ćemo izneti, ali da, mi smo se jednostavno našli u dva problema. Jedan, svetska kriza koja je izbila 9. augusta 2007. za koju apsolutno ljudi koji su vodili ovu državu nisu shvatili šta se tu dešava. Ni danas, nažalost, ne shvataju. I sa druge strane, kriza potpuno pogrešnog modela ekonomskog razvoja od tranzicije od 2001. godine. To je bio jedan pogrešan model, neoliberalni koncept, koji se zasnivao na tome da oni koji su bogati budu još bogati, oni koji su siromašni budu još siromašni. Primenili su šestorazredni službenici MMF-a i Svetske banke to u Srbiji i to je dovelo do potpune katastrofe. 1.600.000 penzionera, 444.000 penzionera prima penziju od 12.000 dinara, preko 85% penzionera je ugroženo, 300.000 dece koje gladuju, od čega 150.000 ugroženo, oko 700.000 invalida u katastrofalnoj situaciji, znači potpuno građani petog reda, nezaposleno skoro milion, jer od 24.000 firmi koje će otići u stečaj sad do kraja godine, ostaće oko 200.000 ljudi. Samo u periodu za posljednjih, znači 3-4 godine, izgubljeno je 400.000 radnih mesta, do kraja godine očekuje se još 200.000. Dug, vidjet ćemo, 38,9 milijardi ukupno unutrašnji građana i države, i potpuno jedna sluđenost naroda. Ja sam 28 godina na tržištu, znači svaki dan sam na svetskom tržištu i upravo danas i u emisiju dolazim sa tog tržišta, znači potpuna katastrofa samog tržišta, bez vizije, bez prave ekonomskog koncepta i nažalost bez ljudi koji imaju rešenja za ovu situaciju. Evo, 2007. rekli ste, počela je ta svetska ekonomska kriza tim hipotekarnom krizom. Da, probušio se balon koji je bio naduvan. Da. E sad dolazimo zapravo i kasnijih godina, bilo je reči o tome da nas očekuje još jedan udar ekonomske krize i onda je ovo godina u kojoj kažu da je to kriza finansijskog sektora. Hoće li se ta kriza preliti na realni sektor i zapravo šta se dešava poslednjih dva meseca? Zapravo o toj krizi govori se tek od kraja jula i početka avgusta. Da, ja sam 1991. godine, od 1989. sam privatnik, 1991. godine boraveći na Wall Streetu i razgovarajući tamo sa ljudima, kada sam se vratio napisao sam da će doći do jedne velike financijske krize jer sam vidio taj balon pre 20 godina kako se naduvava. Taj balon sada je samo privremeno, znači kriza se iz sektora nekretnina prelila 2008. godine u sektor financija, potom u realan sektor i na jednoj krivulji kasnije ću pokazati jednu analogiju sa krizom iz 37. godine. Znači, nas sad očekuje drugi talas krize. Građani treba da znaju da će ona biti još teži i dodirnuće sve sektore bukvalno privrede i ta kriza će dovesti do potpunog sloma financije. Znači, imamo američke ekonomiste koji govore o potpunom slomu dolara, potpunom slomu evra, jer je Grčka zadužena 350 milijardi evra, Španija 980, Portugalija negde oko 400 milijardi, Irska je bankrotirala, bukvalno Island je za posljednji godinu i po dana preduzeo mere radikalne štednje. Sad se otvara problem sa Italijom, oko 1600 do 1800 milijardi dolara evra je njena zaduženost, Francuske 2500, Nemačke oko 3500, Velike Britanije oko 3400 i onda dolazi glavni udar, to su Sjedinjene Američke Države, koje su dubiozi preko 211 hiljada milijardi dolara na 308 miliona stanovnika, znači oni su doživjeli potpuni kolaps i Obamina administracija ništa drugo nije radila nego štampala dolar, ubacivala ga u sistem. To vam je kao kad narkomanu povećavate dozu misleći da ćete ga izlečiti. Nije tačno da je ubačeno 789 milijardi, to je potpuno cifra koja je samo za javnost. Po našim procenama ubačeno je preko 20 hiljada milijardi dolara u sistem da bi taj sistem mogao da opstane. Recimo, samo na karticama, Visa karticama, Amerikanci su u dubiozi 15.000 milijardi dolara. Samo na hipotekarnim kreditima su u dubiozi preko 40-50.000 milijardi dolara. To su nenormalne cifre. Ovo je slom
jednog potpuno pogrešnog modela koji od Keynesa od 30. godina, znači jedan kompletan slom, i dolazi jedno novo doba. I ja u svojim tekstovima i nastupima vama hvala što imate hrabrosti da pustite nas koji suprotno mislimo od vladajućeg mišljenja. Znači ide jedan drugi talas krize i građani moraju biti spremni, pogotovo u ovakvoj situaciji kada je sigurno 80% građana živi na egzistencijalnom minimumu. A pritom je dosta njih i zaduženo. Jeste, naravno. I sada, tu je sada novi problem. Znači da. Oko 5,2 milijarde evra je zaduženost na kursu od 101. Kurs će eksplodirati, desit će se isto ono što se desilo u Rusiji 1991. godine kada sam ruskim ministrima držao predavanje šta će se desiti sa rubljom. Oni nisu verovali i rublju su držali čvrsto pod kontrolom sve do 19. augusta 1998. godine kada je za 4 sata rublja otišla 400%. Znači u jednom danu rublja je pukla i taj kurs više nije mogao da opstane. To će se isto desiti, nažalost, sa dinarom i onda će se oko 4 miliona građana naći u dužničkom ropstvu, jer neće moći da, videli smo šta se desilo sa švajcarcem. Da, tu ćemo da pojasnimo, je to posle, samo završite ovu priču, pa da vidimo šta su procene. Ovo je kriza zapadne civilizacije, ovo je prvenstveno prvo duhovna kriza, jer zapadna civilizacija je otišla u potpuno pogrešnom smeru, znači odvojila se od tog čoveka i recimo od 1981. godine do sad, 2011. godine, plate, uzmimo u Americi, plate radnika su sa razlika između menadžera i radnika. Bila je 1:7 71. godine u korist menadžera. Znači, menadžeri su imali 7 puta veće plate. Danas menadžeri imaju plate po 4-5 hiljada puta veće nego plate radnika. Tako da, recimo, 50 miliona ljudi u Americi nema socijalno, nema zdravstveno. Znači, situacija je dramatična u samoj Americi. To što gledamo hollywoodsko smeće koje prikazuje gangstere sa Wall Streeta koji pokazuju svoje bogatstvo i koji pohlepno grabe sve oko sebe, ja mislim da je to doba je završeno, sledi jedno jako teško doba i otrežnjenje će biti bolno i moj zadatak kao stručnjaka da kažem građanima Srbije šta će se desiti, da vode računa. Nažalost, do sada vlast u Srbiji to uopšte nije pričala, rekli su krila. Da ćemo izaći i čak i ojačani iz krize, a i sada nam se šalju slične poruke. Evo, izvinjam se što sam upalo reći, ali prosto u avgustu mislim da je viceguverner Narodne banke, jedan od viceguvernera, izjavio da će ovo, da ta kriza nas neće dotaći. Videli smo 2008. i tada govorio ministar ekonomije, pa smo videli otprilike kako smo prošli. Prosto, šta možemo da očekujemo od ovog udara ekonomske krize? Znači, biće, ja mislim, potpuni slom koji će dovesti do toga da će ljudi morati da izađu na ulice, da traže rešenje i za ovu situaciju. Znači, ulazi se u jednu opasnu krizu potpuno sumanuto. Bez ikakve ekonomske politike sa ljudima koji su se za ovih 20 godina nakrali, za 10 godina, a i ovi pre njih su isto to radili. Znači, mi 20 godina smo potpuno promašili priču. 89. smo posle Berlinskog zida, umjesto da smo napravili nešto drugo, ja o tome sam već prišao u tom dobu, ništa se nije desilo. Onda posle 5. oktobra, znači ja sam bio jedan od najvećih finansijera opozicije od 89. 90. pa nadalje, ali sam se povukao u februaru 2001. godine kad sam vidio šta se tu dešava. Da, to vreme ste bili i savjetnik pokojnog premijera Čimžića. To je jedino što sam pristao, jer sam mislio da će se napraviti, bio sam uveren da ćemo napraviti nešto novo kada sam video da su došli ljudi bez jednog dana radnog iskustva na mesto guvernera, ministra spoljnih poslova, ministra financija. Meni je bilo potpuno jasno da se primenjuje jedan model koji će uništiti Srbiju. Znači, ovo ništa nije slučajno. Cilj je da se Srbija slomi i da Srbija više nikada ne bude remitalički faktor na Balkanu. Znači, politička kriza, kriza ekonomska, unutrašnja i na to sve svetska ekonomska kriza. Građani žive katastrofalno. Znači, 28 godina sam na tržištu, privatnik sam, nikada gora situacija nije bila. Međutim, rešenje postoji. Rešenje je život i mi treba da stavimo pacijenta na sto i da kažemo situacija je takva. Ovi ljudi što vode, bez obzira da li su vlast ili opozicija, to su jedni te isti ljudi koji su prevazi. Da li oni imaju 27 godina ili 80 godina, to je potpuno nevažno. To su ljudi prevaziđeni iz istog političkog miljeja. Nama trebaju novi ljudi, ljudi koji imaju viziju, ljudi koji imaju strategiju, koji su spremni da se žrtvuju
ne mislim da ginu, ali da se žrtvuju za neke nacionalne interese i koji znaju posao da rade. Znači, Srbija ima velike mogućnosti za razvoj, 4,2 miliona hektara obradive površine. Holandija ima 980 hiljada hektara obradive površine. Samo na izvozu cveća 200 miliona evra dnevno izvozi, znači to je negde oko 72 milijarde evra godišnje. Znači, ako jedna mala Holandija 60 puta ima veći izvoz od nas, a mi smo, prema jučerašnjim podacima u Evropi, samo je Albanija gora u izvozu od nas, znači mi smo na posljednjem mestu, onda to govori da ovi ljudi koji vladaju nama već 20 godina, pogotovo ovi posljednjih 11 godina, apsolutno ništa ne znaju o ekonomiji, gurnuti su tu da sprovedu jedan program da se Srbija potpuno ekonomski slomi. E sad je na građanima Srbije, da li će oni na sljedećim izborima isto tako glasati, nastaviti dalje, ali kao otpornosti materijala u mašinskim elementima ima trenutak kad to pukne. Ovaj narod kad pukne, onda oni počnu da sprovode svoju volju i ja se nadam da će to vrlo brzo se desiti i da ćemo iznutra naroda dobiti neke nove ljude koji će dati neku novu viziju. Jedna dramatična ekonomska situacija sa nesagledivim socijalnim posljedicama, čitamo svakoga dana u crnim hronikama šta se dešava, to je ono što sam opisao pre 11 godina, da je velika opasnost, nije organizovani kriminal koji se rešava za 24 sata ili 48 sati, jer vrh organizovanog kriminala ide iz države, nego je problem u socijalnom kriminalu. Znači, da sestra ubije brata, da otac siluje ćerku i to sve što se čitamo po crnim hronikama, što se dešava u Srbiji, je stanje beznađa jednog društva. Dobro. O nekim rešenjima ćemo malo kasnije, mada ne pričamo naravno u korist izbora ili uopšte u tom smeru, da ne pomisle gledalci da je počela predizborna kampanja kod nas. Još stručno priča. Da, naravno. Nego, prosto, mnogo ljudi je zaduženo u švajcarskim francima i svedoci smo da oni zaista posljednjih godinu dana ili pola godine posebno imaju velike probleme. Pogotovo kad je švajcarski franak dostigao nivo od 100 dinara. Dakle, sad je to nešto niži iznos, ali ti ljudi su i dalje u problemu. Zapravo, kakvi su neki vaši, da kažem, vaše procene, što će se dalje sa tim dešavati i gde su izlazi za takve ljude koji su se zadužili u toj valuti? Gledajte, znači... Reći, samo izvinjam se, dakle, uglavnom su se zaduživali za stambene kredite, a njihova otplata 25-30 godina. Dakle, kraj je jako dugo. Znači, klasično, ljudi su uzeli, ajde, kažemo, 50.000 evra, za 5 godina su otplatili 20.000 evra, a rate im je 70.000 evra. Znači, imaju samo delimično sreću što je Centralna banka Švajcarske donala odluku da vrši obaranje, jer njoj ne odgovara da tako visoka kurs, jer švajcarska privreda onda trpi. Što se tiče naših, oni tu ništa nisu uradili, oni ništa ni ne znaju šta treba da se uradi. Suština je u sledećem. Znači, banke su na bazi podloge švajcarske, odnosno valutne, dali dinarske kredite. Koja je glavna valuta u Srbiji? Koja je jedina i osnovna valuta? Pa dinar. Znači, oni su pravi guverner i prava vlada bi donele odluku da se svi krediti, znači, nivelišu u dinarima, da se napravi od dana uzimanja kredita do sada nivelacija i da se vidi kakva je pravo stanje, ali vi ne možete svoje građane da dovedete u ropski položaj. Znači, to je špekulativna stvar i zaštitili ste banke koji su na bazi podloge u švajcarcima ili u valuti dali su u stvari dinare. Znači, jednim potezom Centralna banka Srbije, Narodna banka Srbije to mogla da reši, tako da građani nemaju tu dubiozu ili čak je guverner mogao to sve da prebaci na banke, jer je to špekulativna dobit nastala na kursnim razlikama, ali mi vidimo da su banke parazitske privilegovane u ovom društvu, tako da su građani izvukli deblji kraj i rešenje je, znači, ono što bi ja povukao potez, znači jednostavno konvertovanje na dinare. Jer dinar je valuta kod nas. Pazite, vi sami znate da to u ovoj državi nije moguće, jer za 30 godina niko neće da vam odobri tako dugoročan kredit u dinarima. Glavna valuta je dinar. Znači, u dinarima trebalo da se radi, a ne na takav način da se dovedu građani. Ili već su banke toliko mnogo zaradile, iznela kapitala, onda su to trebali da stave na, da banke pokriju sve to i da na taj način građane dovedu u jednu situaciju da ne budu socijalni slučaji. Međutim, to država treba da uradi. Da, to je stvar države. E sad, naravno, mi znamo da je prekoliko dana završeni pregovori sa i nova revizija sa Međunarodnim monetarnim fondom. Dakle, usvojen ili prihvaćen taj novi aranžman ispred ostrožnosti. Što to treba da znači za nas? I zapravo dozvoljeno je od strane Međunarodnog monetarnog fonda da se poveća ona stopa od 4,1%
zaduženosti bruto društvenog proizvoda, ali tako na 4,5. Šta to zapravo narkomanu znači? Narkomanu se ubrizgava dalja doza, znači mi imamo bezbroj članaka gde piše da stručnjaci MMF apsolutno ništa ne znaju, to ono što ja pričam 20 godina, ja sam bio u raznim zemljama istočne Evrope, savjetnik, imao firme i video sam te ljude, znači oni rade takozvane ekonomske ubice, čak je jedan dao intervju koji je ovde objavljen, znači oni idu tačno da sprovode politiku koja će dovesti do potpunog umiranja ekonomije Srbije. Znači, cela ekonomska politika današnja se zasniva rasprodaj što u banditskoj, razbojničkoj privatizaciji od ovih 11 godina što se dešavala i zaduži se. E sada postaje trenutak... Prodali smo sve što je moglo, ali tako jeste. Zadužili se do maksimuma, ostalo je još kraj. Par... Znači, vrlo brzo sledi kraj. Znači, oni na nekim novim izborima će, naš narod je znači i hrišćanski i dobar i ima plemenitost, ali naš narod ima jednu jako lošu osobinu, to je povodljivost. I onda će oni opet će dati 50 grama kafe, povećat će penzije za 100, 200, 300 dinara. E sad je pitanje gde je kraj toga. Znači, vrlo brzo će od proleća, i ako sada ubrizgaju tih milijardu i nešto što su im dozvolili da se zadruže. Šta to treba da znači za našu ekonomiju, taj aranžman iz predostrožnosti? Dakle, u slučaju da nam zafali, odnosno da bude ugrožena, pretpostavljam, stabilnost ili makroekonomska stabilnost zemlje, bit će povučena određeni... Ja mislim da će to direktno ići za izbore, za potkupljivanje građana, da bi ta ista vlast nastavila... Koliko smo mi zaduženi u celoj današnjoj situaciji? Znači, mi smo zaduženi zvanično 22,7 milijardi evra, međutim, mi smo zaduženi, preduzeća su zadužena 20 milijardi evra, građani 5,2 milijarde evra i država 13,8, ukupna zaduženo Srbije 38,9 milijardi evra i to će se na jednom od grafikona vidjeti ovo što smo napravili. Znači, tu ukupan bruto domaći proizvod ga falsifikuju, lažno prikazuju na naduvane cene. Evo vidimo jedan od tih grafikona. Znači, ovo prvo pripremio sam upravo za vaše gledalce da vide da mnogo ne pričamo. Zašto smo najgori? Evo pogledajte, znači ovo je izveštaj međunarodnih organizacija. Znači od 142 zemlje gde je pravljena analiza, železnička infrastruktura 102. mesto, znači vlasnička prava 126, nezavisno sustav 128, kvalitet puteva 131, vazdušni saobraćaj 132, regulative 134, odliv mozgova, znači i dalje mladi beže iz ove nesretne zemlje, ovako postavljene 139 i zaštite interesa manjinskih akcionara 140, ono što smo mi radili kao udruženje manjinskih akcionara, dostavljali Briselu, to se sada vidi, znači od 2000-te do 2011. godine potpuni krah, znači naša zemlja od 142 zemlje spada među najgore zemlje na svetu. Ako može dalje da pređemo ove, može? Da. Sljedeće je ovo što sam napravio, znači stope, pogledajte ovdje, znači od 2001. 2010. stope rasta. Primarni novac je štampan 451%. Ta masa novca M3 je zvana 1086%. Dug države je porasto 302%. Kurs je porasto svega 175 na sve ovo što je gore štampano. Privredni rast je bio skroman u tih, znači 10 godina, jedva 44,8%. Produktivnost nam je bila jako slaba 40%. A troškovi života su ogromni, 195%. Šta ovo pokazuje? Da, mi sve to osjećamo zapravo i na svojoj koži. Znači, ovo matematika je potpuno jednostavna, ovo pokazuje da sledi slom dinara, slom privrede i jednostavno sa ovakim privrednim rastom i ovakim štampanjem novca, ubacivanjem u sistem na bazi zaduživanja, jednostavno Srbija nema perspektivu. Sledeća tabela, da kažem, ukupna zaduženost avgust 2011. Znači, izvadio sam, da bi lakše gledalci vaši pratili, država je zadužena 13,6 milijardi evra, privreda 20,2 i građani 5,1. To je ukupna zaduženost 38,9 milijardi evra, to je strahovito na mali bruto domaći proizvod. E sada, kad uzmete sledeću tabelu, hvala, javni dug, znači ono što javni dug je 13,6 milijardi, a bruto domaći proizvod 13,6 milijardi, realan. Znači ne ovo što oni prikazuju 31 ili 2. Procenat zaduženosti je 100% javnog duga. Dozvoljeno je 40, visoka zaduženost je 60 i bankrot više od 80. Mi imamo 100%. Šta to znači? Pa to vam je isto kao kad odete kod lekara, ona kaže idete u tamo laboratoriju i vi imate holesterol, trigliceride, znači ovo je ekonomija, je matematička nauka, ovo pokazuje da je Srbija prezadužena, da je ušla u bankrot i da je samo pitanje vremena kad će se bankrot proglasiti. Sljedeća, ukupan dug, znači ukupan dug je 38,9 milijardi evra, a bruto domaći proizvod je 13,6 milijardi evra. Zaduženost je 286%, znači
Mi smo jedna od najzaduženijih zemlje sveta, znači prezaduženi smo više nego i Japan koji ima negde blizu 200, Amerika ima negde oko 130, Italija ima 150 i tako dalje, dozvoljeno je 60. Znači kao, opet se vraćamo u organizmu, dobar privredni organizam i državni organizam, ako je zaduženo 60, onda to ureduje i to može dalje da dobro funkcioniše, ne sme da pređe tu granicu 60, mi smo zaduženi 286% i to je bankrot. Sljedeći, pogledajte kako su, znači, sve te priče, kako to u stvari funkcioniše u spoljnotrgovinskoj razmeni sa opštom liberalizacijom koja je urađena i uništila srpsku ekonomiju. Ovo su deficiti od 2001. do 2010. Ukupan iznos deficita je 54,1 milijarda evra. Ako tome dodamo za prvih 7 mjeseci ove godine i ovih nekih 2,7, znači to se već penje na preko 57 milijardi evra. E sad sam ja napravio da se vršila substitucija uvoza. Sljedeću, molim vas, tabelu. Znači, ovdje sam napravio jednu analizu za naše gledaoce večera. Znači, šta da smo napravili substituciju uvoza? Kod nas se sve uvozi. Znači, luk se uvozi, a ovdje možemo da ga proizvodimo, da. Jabuke. Ček sam našao to da se prošle godine let uvozio. To je jedna apsurda, ali Bože moj. Znači, da smo izvršili substituciju uvoza, da smo finansirali domaću proizvodnju, a da se ne uvozi. I da je ostalo od ovih 57, 58 milijardi, 30 milijardi evra, za jedno radno mesto treba 5000 evra, ne ovo što se daje ovim stranim kompanijama, jer to nigde u svetu, ja sam imao firme po svetu i niko mi nikad nije ništa dao za otvaranje radnog mesta. Dakle, sa ovih 30 milijardi evra, za ovih 10 godina, moglo je 6 miliona ljudi, a mi imamo 6,5 miliona punoletnih glasača, znači mogli su da promene zanimanje, da se zaposle, znači evo gde je naš novac otišao, otišao je znači na uvoz i mi smo kompletno kvalifikacionu strukturu mogli da zaposlimo i da postanemo jedna moderna Švajcarska na Balkanu. Uzeo sam jednu sljedeću tabelu, izvinjam se što je rukom gore pisano, znači ceo dan od jutros zatvaramo neke poslove iz Brazila za Kinu, pa sam onda htio da imamo, mislim da ovo rečito govori, brojke, ali pošto Novak igra i navijamo za njega od 22 i u brojkama je znači, jedna ličnost koja je sve svojim radom postigla, evo je brojke, šta bi se u stvari, kolika je stvarna vrednost evra? Znači ovo 101 dinar, to je potpuna jedna lažna vrednost u odnosu na brašno. Kad bi se uporedilo 2001. 2011. euro bi vredeo 152 dinara. U odnosu na šećer, realnu cenu 158 dinara. U odnosu na hleb Sava, znači uzeli smo taj neki najnižih, to je 306 dinara i u odnosu na Infostan vrednost evra bi bila 999 dinara. Šta vam to govori? Znači koliko su skočili Infostan? Da, cene u ovom periodu, ali naravno videli smo i kako se kreće evro i kurs, odnos dinara prema evru u svih ovih meseci i posljednjih godinu dana, recimo. Koja je to sada, da kažem, realna vrednost ili realan odnos evra? Znači, realno će tržište pokazati šta je to stvarno realno. Bojim se te situacije u Rusiji iz augusta 98. godine i bojim se kad se bude sve to pustilo, oslobodilo, kad više ne bude bilo novca, bojim se da evro ne ode preko 200. Ali ono što se dešava posljednjih dana jeste zapravo da je izvršni odbor, recimo Narodne banke, pre nekoliko dana, u četvrtak je to bilo, snizio referentnu kamatnu stopu za 0,5 procentnih poena, dakle sa 11,5 na 11. I to je obrazloženo otprilike da je došlo do neke stabilizacije cena na tržištu. Zapravo, da li i koliko su realni ti pokazatelji koji mi dobijamo od Narodne banke? Ipak je to... Ne, ma svi ti pokazatelji, znači kad ukrstite sve to pokazatelje, vidimo da to jednostavno, ne što bi rekao naš narod, ne pije vodu. Znači, vi možete da po statistici pravite šta god hoćete, realne stvari su ove, znači i zato građani osjećaju potpuni jedan slom koji se dešava na standardu. Ako je Infostan, ovoliko došla skok cena Infostana koji najviše pogađa, znači vi uzmete to što FI osmica nije skočila više od 10% ili nešto u građevini koja stoji. Znači ovo su realne cifre i problem je bruto domaćeg proizvoda koga svi izračunavaju prema tekućim cenama napumpanim, tako da cijela ta statistika mora na drugačiji način da se vodi i ovo je prava slika. Ja bi još dve... Da, samo evo da vas ja pitam pre toga. Dakle, kakva je realna situacija? Pre nekoliko dana smo opet imali po prvi put, čini mi se, i podatke za ovu godinu da je došlo do pada rasta industrijske proizvodnje i zapravo... Izvoza svega. Izvoza, naravno, to je već
realnost, ne samo naša, nego i mnogo stabilnije ekonomije su već u krizi od nas. Ali prosto, gde nas to sve vodi? Zapravo, kakve su neke prognoze za naredni period? Situacija nije ružičasta, to mislim laici znaju. Ja ne smijem da kažem ono što već nisam objavljivo i što ne mislim. Znači, ovo sled, Srbija je bankrotirala. Samo treba da se, ja se zalažem, već 3 godine pišemo o tome da se proglasi bankrot. Da, vi ste i od 2001. od 2008. Jeste, ja sam predložio odmah da se izvrši bankrot. Šta bi to zapravo donosilo u tom trenutku? E, to je važno pitanje. Šta znači bankrot? Šta znači bankrot i šta bi to značilo? Da objasnim gledalcima. Znači, bankrot znači da se podvuče crta, proglasi se bankrot, država više nije, znači priznaje se spoljni svi dugovi, ali država ide na reprogram dugova, ne može više to da plaća na takav način i traži period u kome će da udahne novi vazduh. Ono što bi se reklo grace period. Grace, tako. Znači traži, a nije to grace, nije znači grace period, da, uhvati, bukvalno, da uhvati vazduha. Da. U unutrašnjem, to je vrlo važno zbog unutrašnjeg. Bankrot znači da isto, znači se uvede privremene mere u državnu upravu, u državne organe i u privredu. To znači da u bankrotu, kao u preduzeću kad ide u bankrot, odnosno ode u stečaj, znači tada se uvodi radno stanje, a to znači da sve plate u bankrotu tih godinu dana ne mogu biti veće od prosečne plate, izuzev ljudi na posebnim mestima kao što su hirurzi, ono što su vitalno potrebno. Znači, prosečna plata koju su naduvali na neki 37-8 hiljada dinara, znači poslanici će imati 38 hiljada dinara i svi će istovremeno, znači, morati da primaju ti godinu dana tu platu. Dalje, ukidaju se sve agencije, ukidaju se sve, to znači imamo 178... Koliko imamo agencije? 178 sa našo ima agencija, koje se, znači, sve se to ukida, sve agencije, sve je komisije, sve ono što sisa novaca, 600.000 ljudi živi na budžetu. Suština je, znači, najjednostavnije da objasnim, znači, smanjiti, znači, u bankrotu vi smanjujete rashode, počinjete domaćinski da se poveže, a sve prihode gledate da uvećavate da bi što pre prokrili ove deficite koje sada iznose mesečno i 150, 160, 170 miliona evra. Znači, ne može više predsednik države da vozi kola od 600.000 evra zato što je zemlja bankrotirala, ne može više 600, toliki ljudi da budu na budžetu, nego, znači, sada ljude sa budžeta, država sada ljude sa budžeta, znači, smanjuje kompletno izdavanje za njihove plate i sa druge strane vrši, znači to je, zbog toga smo mi u jezivom problemu, to je jedna strahovito teška operacija gde moraju da rade timovi stručnjaka, to ne može jedan čovjek da dođe, nego timovi stručnjaka, prebacivanje ljudi sa budžeta, koji uzimaju iz budžeta na one koji proizvode. One koji proizvode. E sad, gospodine Dragoš, jeste li vi bili jedini ekonomista koji je govorio to 2008? Jeste li vi jedini zagovarali tu ideju ili prosto još postoje ekonomisti koji dele vaše mišljenje? Znači, ja sam se 2001. razišao sa celom tom pričom konceptu, da mi smo se sa pokojnim premijerom, sa kojim sam bio drug 14 godina, mi smo se razišli na različitim konceptima. Moj je bio koncept da će to dovesti do bankrota i to je sada ovde prisutno, a 2008. kad se to desilo, znači ja sam zagovarao tu radikalnu rez. Psihološki za narod bi mnogo značilo da narod shvati, znači nema više isisavanja iz budžeta, nema više političkih stranaka koje to sve uzimaju i tako dalje, nego se uvodi jedno privremeno stanje koje će dovesti od godinu dana, koje će dovesti do racionalizacije, do racionalizacije svih rashoda. To je katastrofa šta se i mi to znamo da to se rasipa od lokalnih samouprava pa dalje. Da. Nisam jedini, možda sam ja prvi izašao sa idejom bankrota, ali ima tu sjajni od profesora Mlađana Kovačevića i dalje drugi koji su sjajni ekonomisti, ali jednostavno su zabranjeni, neće niko da ih sluša. A kažete mi, samo znamo kakva je bila situacija sa Islandom koja je nastala. On je bankrotirao. Postoji li zapravo sad nekakav pozitivan primer neke slične situacije? Argentina, Meksiko. Argentina je rekla, nećemo više da slušamo te ludake iz MMF-a, jer ja stvarno sve najgore njima pričam već 20 godina, jer znam te ljude, vidio sam i na terenu, apsolutno ljudi ništa ne znaju. Imao sam u Poljskoj 91. godine tu scenu da je rekao, sreteni smo u Varšavu, kaže, lepa je Češka. Kaže, mi smo u Poljskoj, nismo u Češkoj i tako dalje. Znači, oni nemaju, to su ekonomske ubice koje su poslate da jednostavno slome kičmu Srbije. Znači, bankrot je psihološki dobar, jer onda dovodi do toga jednostavno da se zategne stanje u privredi.
Znači, ne mogu drugo parlament, po mom mišljenju, ja to pišem već više od 15 godina, ja smatram da Srbija sa 7,1 milijon stanovnika treba da ima parlament, donji dom koji će imati samo 72 poslanika i gornji dom koji će biti senat sa 30. Za jednu tako malu, siromašnu zemlju nama ne treba 250 tamo poslanika koji troše nam pare, a ništa faktički ne rade. S druge strane, znači, Narodna banka, nama ne treba takva Narodna banka. Danas je jedan fantastičan ekonomista, teoretičar, znači Radivoje Ognjanović bio, on kaže, ja bi je potpuno ukinuo. Ne treba da se ukine Narodna banka, treba da ima svega 5 službenika i da Narodna banka bude u službi privrede, a ne ovo što je radila sa repo operacijama, da su uvozili novac, pa su ga menjali za dinare, pa te iste dinare se replasirali Narodnoj banci, pa su na toj razlici uzeli 10 pljački, 20 pljački Kolubare, o kojima niko tu ne piše. Znači, vrlo je važno da se bankrot uvodi da bi se izbeglo socijalni nemiri i da bi se teret krize, znači, šta je uradio Island? Znači, Islanđani su bili ribari. I umjesto da se bave ribarstvom, oni su počeli da rade bankarske transakcije. I onda su, propali. A sad su se vratili ponovo onome da bude, da budu ribari. Šta je prednost Srbije? Pa to je ono što su se smejali ovi, ja ih zovem tržišni fundamentalisti, ni jedan dan radnog iskustva nisu imali u privredi, kada smo mi rekli hrana i energija. Prošle godine hrana je imala skok u svetu 38% i predviđenja su da u naredni 20 godina hrana će rasti negde oko 300%. I energija, gde mi možemo da, znači, gde su ogromna, znači, Srbija ima samo ove godine, nije 800.000 hektara zasejala površina. Znači, kada biste to zasejalo, 1 milijarda bi se tu mogla da ubere novca, od te 1 milijarde vi možete odmah 200.000 ljudi da zaposlite. Ali moraju na čelu države da dođu ljudi koji imaju viziju, koji vole ovu naciju, koji su skromni, znači, koji neće da kupuju vile i ovo pokazuju svoje bogatstvo kao poslednji primitivci, i koji će, ja sam se založio da naš premijer radi za 1 euro. Kao Lija Jakoka 60. godina kad je došao potonuli Chrysler, 1 euro, a da njegova ekipa ima, to je menadžerski pristup, od ovih 13,6, ako napravi 50 milijardi, 100 milijardi, da tako bude i plaćeno. Znači, realno je, da, realno da Srbija može da pravi godišnje preko 250 milijardi, mi smo radili proračun, znači, i tu više nema priče. Građani treba da se okrenu, da gledaju svoj novčanik, ako im je dobro, onda ništa. Ako je novčanik prazan, idem kao onome ko zna da mi napuni taj novčanik. A to mogu biti jedno 10.000, nama treba menadžera, domaćih i ljudi iz sveta koje mi imamo, koji mogu u jednom novom ekonomskom programu, taj ekonomski program već 20 godina kola, jednim delom sam ga Ante Markoviću nudio, pa Milanu Paniću sam ja pisao ekonomski program, pa onda opoziciji, pa najveći i najbolji program urađen 99. program za spas Srbije, čak i sa vama smo vodili predstavljanje tog programa, sve se to odbacilo, znači, ima rešenje, ali mora da dođu novi ljudi s novim konceptom. Dobro, ja moram da vas pitam i sledeće, vi ste i 2004. godine na onim izborima u septembru praktično ponudili, jeste, ponudili određen koncept, ali taj koncept nije naišao na nekakav, da kažem, na prijem, ako mogu tako da kažem. Prosto nije prošao. Pošto ja živim u... Zbog čega građani, da kažem, tako reaguju na nešto? Pretpostavljam da ovo o čemu vi večeras govorite, uopšte o čemu govorimo, i ovi cifre koje nam pokazujete, zapanjujuće zvuče. Da, ali 80-90% ljudi već to zna, osjeća u svom džepu, i on kaže da, ovaj pravu stvar kaže, zato što samo stručno kaže, ali to narod osjeća. Znači, ja non stop živim u Srbiji, odnosno u Beogradu, ali izašli smo 2004. iz prostog razloga, kao moralnu, nacionalnu, kao pripadnici naše nacije, izašli smo i, da kažemo, kao grupa građana, da kažemo, sa tim programom. Evo, to je naš program. 14, za 15 dana mi nismo imali para, nismo, znači, sve je bilo blokirano, znači 14.113 ljudi je to prepoznalo. Znači, mi, moja, kako da kažem, moralna odgovornost je da kažem, ja sam ovom narodu to ponudio. Moj narod to nije htio da prihvati, i šta sad dalje. Znači, mi imamo i sada rešenje. Ali mi smo 2004. sad, i to moram da primetim, živjeli mnogo bolje nego danas. Rasprodali ste sve, rasprodali ste šećerane. Da, ali standard, kažem, je bio bolje za... Da, upravo to. Ali sad smo već u 2011. gde imamo, dakle, tu sad krizu od 2008. da pada, i sad imamo ovu drugu ekonomsku krizu koja će, kažu, biti još gora nego ona prva. Dakle, prosto realnost je da se mora više proizvoditi, ali realnost je da smo zaista u velikom problemu kao država, i naravno ne samo mi, nego...
Sada pitanje vaše, da li je prema, ako je prema državi, ako smo menadžeri države, onda iznosimo program šta treba uraditi prema državi. Ako me sada pitate kao investicionog bankara, pa čovjek kaže šta da radim? Ja vam odmah kažem našim građanima, bežite iz kredita, ne uzimajte ni švajcarce, ni evre, ništa, nikako zaduženje. Dalje, vraćajte se na sela, odnosno, ako ste zaboravili gde vam je selo, ako ste zaboravili, znači, učite da obrađujete zemlju, pogotovo mladi. Znači, mladi će imati veliki problem jer stiže jedna kriza koja će užasna da bude. Znači, užasna će da bude kriza, naš spas je zemlja. Obradiva zemlja. Nije slučajno, znači, ja to pričam već 15. godina i nije slučajno da posljednjih dve godine Soros kupuje samo obradivu zemlju. Nemoj da prodajete zemlju, kupujte zemlju. Znači, ko ima slobodna sredstva, ne kupuje zlato. Pokazat ću malo kasnije kako zlato. Znači, zlato, jer ide slom valuta. Euro nestaje, dolar nestaje, pravi se nova, ovo je jedna igra velikih igrača koji upravljaju svetom i oni hoće, kao što u slučaju Grčke, hoće da Grčku potpuno postave da 13 porodica pude vlasnici Grčke, jer su ih toliko prezadužili da oni jednostavno nemaju kud, nego će postati moderni robovi. E da mi ne bi postali moderni robovi, a inteligentan smo narod, bez obzira na ove depeše koje pričaju kako smo mi neradni, kako smo mi, da ne upotrebljam sve te ružne reči koje se pričaju o našem narodu, to nije tačno. Naš narod je zapušten zato što je zabranjena televizija i sad ne može to, znači ja ne mogu na RTS-u da dođem da iznesem svoj program, budem gost Sarajeva, Ljubljane, ne znam, Sofija, ne mogu u gradu u kome sam rođen. Znači, ova zemlja ima perspektivu, jer ima dva ključna elementa za razvoj u ovom trenutku. Znači, to je agrar, poljoprivreda, ali ne to da mi izvozimo sirovine. Ja kažem, bukva, odnosno balvan izvozi balvan, nego mi moramo visoke... Da izvozimo gotove proizvode. Tako je, i s druge strane energija. Sljedeće što je, to je zdravstveni, recimo zdravstveni turizam, znači seoski turizam, zatim naš metalski kompleks koji je potpuno propao, ali vi opet u tim imate 4 miliona kvadratnih metara prazno. Kako je 4 miliona kvadratnih metara prazno u Srbiji? Znači, država samo da kaže, dođite privatnici, evo vam slobodno, ne trebate ništa da plaćate. Zatim, ceo moj tim, mi se zalažemo da porezi potpuno, znači, jedan veliki deo poreza bi potpuno obrisali. Znači, ako hoćeš u svojoj spavajućoj sobi da napraviš firmu i da tu staviš struk i da radiš porez nula, nema poreza. Znači, PDV da padne na 5%. Onaj ko ne plati porez od 5%, taj nije normalan, treba da ide u ludnicu. Znači, smanjivanje poreza sa smanjivanjem poreza, rast privrede, oslobađanje, liberalizacija, pustite ljude da se bogate. Ali pametna država, znači, kao što pametni bankar hoće da ima klijente koji su bogati, jer kad su klijenti bogati, onda je i bankar bogat. Tako isto pametna država pušta svoj narod da se bogate. Sada su oni, i to nije samo slučaj Srbije, to je u regionu i ostale, znači, oni povećavaju poreze u Italiji. Povećali su za jedan pol, povećavaju takse. To su jednostavno ljudi koji nemaju pojma šta se dešava i izlazi iz eksponencijalne funkcije zaduživanja. Izlazi je hiperinflacija ili svetski rat ili socijalna revolucija. Znači, vrlo brzo će morati nešto da se pretumba, jer ovako stanje je neizdrživo. Srbija ima veliku perspektivu pod uslovima da dođu novi ljudi i na ovim resursima koje postoje, znači, oslobode privredu i jedan veliki napor građani će, čitava jedna generacija će morati u ovom novom dobu, znači prošlo je doba raskoši, doba obilja, dolazi jedno mnogo teško doba u kome će morati mnogo da se radi, mnogo da se štedi, jer šta su oni od 2001. pričali? Oni su rekli, imate stan, prodate stan, odete u hotel da živite i to je investicija. To je potpuna glupost. Investicija kad imate jedan stan pa kupite drugi stan, pa kupite treći, pa otvorite fabriku. To su investicije. Onda su mi pričali kako je dobro kad se zemlja zadužuje i dobro što zemlja ima deficite. To su meni ministri 2001. pričali, ja sam bio zgranut. Kako, ako je nešto dobro što se zove deficit i tako dalje. Znači sve je to doživelo, kraj narod to zna, narod više i građani Srbije ne mogu da slušaju nikakvu političku priču, nas zanima samo realizacija. Ali kažite mi sad, budući da mi već decenije čekamo od 90. praktično, od onog vremena 89. kada smo imali Antu Markovića kao premijera i kada smo praktično i dan danas, recimo, ne možemo da dosegnemo neke nivoe industrijskog rasta iz 89. A evo nas 22 godine kasnije. Dakle, mnogo generacija je umeđu vremenu upropašteno ili bar živimo u permanentnoj krizi. Procene, šta kažu stručnjaci, do kada ovakva kriza može da traje? 10 godina, moja procena.
ja mislim 10 godina, da, u dolaskom ovam čuo sam sa mojim direktorom iz Toronta, on je, noćas je bila rasprava u Torontu na televiziji i tu su blisko isto, između 5 i 10 godina će kriza da traje. Znači ovo je mnogo ozbiljna stvar i građani dobro treba da shvate, znači ovo nije nepogoda, pada kiša pa se mi sad sakrijemo pa prođe. Ne, ovo je jedan tsunami, ogroman, dugačak, težak, ovdje se menja se doba. Znači, zapadna Evropa, Evropska unija je bankrotirala i ulazak u Evropsku uniju je potpuna glupost. Znači, ako ulaziš u nešto što je bankrotiralo. Evropska unija, Jože Menciger kaže, slična Jugoslaviji iz 83. Jugoslavija se raspala zato što ekonomija nije bila dobra. Neće bogati Holanđanin iz Amsterdama da izdržava Grka koji se sunča dole i neće da radi. Neće, ona iz Milana, Pardenonea, on neće da izdržava onoga u Siciliji iz prostog razloga, znači ekonomija nije bila dobra. Evropa ima veliki problem sama sa sobom, ja sam napisao novi jedan tekst, ja mislim da Evropa ulazi u fašizam, ja sam ga nazvao neofašizam, gdje će jačati fašističke organizacije, neonacističke organizacije, tako da ovo što je uradio Breivik, ovo nije slučajno, odabrana je namjerno Norveška, da se pokaže ako je on ubio 77 pripadnika svoje nacije, koji imaju neko suprotno mišljenje, šta će tek da radi sa ostalima. Znači, moje mišljenje je da ulazimo u zonu opasnih kriza, opasnih ratova i zato je vrlo važno da građani Srbije znaju da se racionalno ponašaju. Znači, ne možeš iz kredita da odeš u Tursku na more, znači ne možeš da ostaviš njivu koja je zapuštena i ne radiš je i tako dalje. I tu su sad milion drugih problema od sela i dalje koje... Postoji li, zapravo, evo vidimo, Grčka je odbila da izađe iz eurozone, iako je to od nje traženo, upravo zbog te velike krize koja tamo postoji. Prosto, što se dešava ili kakva je perspektiva eurozone? Potpuna greška. Znači, moj predlog odmah po izbijanju krize u Grčkoj je da Grčka odmah izađe iz eurozone i ide na drahmu. Jer vam se otvara veći manevarski prostor kad imate domaću valutu. Jednostavno, Grčka srlja dalje. I imaće, znači ona nije mogla da vraća dospele kredite od 15 milijardi, kako će ona da vraća od 350 milijardi i sad joj je dali 159 milijardi. A odakle je taj novac? Ako je budžet, i sad narod ne zna. Kaže, čekaj, ako je budžet Evropske unije recimo 140 milijardi dolara, odakle sad Grčkoj date 250 milijardi? Pa sada ćete intervenisati. Da, i u Španiji, znači, Portugalu, Italiji. Štampa se euro. 1971. Nixon je doneo odluku da zlato više nema to pokriće i zato je počelo najveća prevara u istoriji civilizacije su dolar, pa sada euro. Oni su lepo zamenom evra za marku uspeli su da nametnu novu prevaru, pa je sve poskupilo 100%, a mi sad imamo, znači, jednu Evropu koja je izgubila potpuno političku ideju, koja je izgubila dušu, koja je izgubila energiju, ona nema energiju nikakvu, ni duhovnu, a nema, nažalost, ni onu energiju koja je potrebna za proizvodnju, ostarila Evropa. I Evropa ima, Kinezi kažu, mi ćemo ići u Evropu gledajući je kao muzej voštanih figura, kakva je neka civilizacija izgleda. Znači, život je na istoku. U ovom trenutku život je na istoku i sve prognoze u narednih dva veka život da, je i ekonomija, to je Kina, to je Brazil, to je, znači, Argentina je da, u plusu. Da, ove je sad zemlje koje su postale vrlo... BRICS, kako se zovu, znači, Afrika je budućnost. Evo, za vaše gledalce, Afrika je budućnost. I ovo što su radili Gaddafiju, odrađeno je sa tačno određenog mesta da ga sruše, jer ta ideja ujedinjavanja Afrike i stvaranje jedne nove zone koja bi bila jaka je tu prekinuta. Mi u čitavoj toj priči smo potpuno zalutali u svojim međusobnim svađama, prepucavanjima, silikonskim pevaljkama, glupostima po televizijama, umjesto da se otvore ovi problemi. A zbog čega je nama bitno sve ono što se dešava u takvoj situaciji, u takvoj Evropi koja je ipak u krizi, zbog čega je nama bitno da postanemo članica Evrope, Evropske unije ili prosto kao pridružena članica, šta god ne, to bilo? Ne, to je matrica. Znači, tako vladate, obmanjujete narod i znači, imali ste vlast radničke klase, pa sad pričaju non stop vlast radničke klase. Pa ste onda, to je bilo do 89. Pa od 89. imali ste, mi Srbi smo prvi sišli sa to nebeski narod. Nebeski narod. E sad, novu matricu, Evropska unija. Znači, boli me zub, čim uđemo u Evropsku uniju, neće me boli zub. Nezaposlen sam, čim uđemo u Evropsku uniju, dobit ću posao. To je potpuna laž. Znači, Evropska unija se raspada i ona će se, ovako ne može da opstane. Znači, i naš zadatak treba da bude da, mi treba da budemo sa svima dobri i da gledamo svoje interese. Treba da budemo računovođe gde mi imamo interese. Znači, Rusi su nam dali, 1% su nam dali
carinu i mi to ne znamo da iskoristimo. Više izvozimo u Italiju nego što izvozimo u Rusiju, a ne znamo da iskoristimo. Znači, jabuka Poljska je opterećena sa 22%, poreza naša sa 1%, da. Poljaci prodaju carine, a mi ne prodajemo. Znači, da ne pričamo o Kazahstanu koji se gradi fantastično, Azerbejdžanu koji se gradi, Baku se gradi, to nije normalno što se radi tamo, o Brazilu i ovim, znači, novim zemljama. Znači, mi treba da idemo tamo gde imamo računicu, da držimo se, znači, mi jesmo evropski narod, nije sporno da mi uđemo u Evropsku uniju, ali mi treba da uđemo u Evropsku uniju kad budemo imali standard, kad prosečna plata u Srbiji bude 2.500 evra, kad prosečna penzija bude 1.500 evra, kada 4.000 ljudi ne budu čekali na operaciju srca, kada ne budemo imali 300.000 gladne dece u Srbiji neuhranjene i tako dalje, znači kada rešimo probleme invalida, penzionera i tako, tad se ide u Evropsku uniju. Nama treba jedan razvoj od narednih 15 godina u kojima će stope rasta biti 15-20%, to je nešto prilike, naravno, to je nešto prilike kao što je Singapur radio i nikome ne smeta što onaj Li, mislim da se zove Li, koji je premijer 35-40 godina i sad je sinu ostavio, nikome to ne smeta, a smeta što Gadafi vlada 40 godina. Znači, nama treba ubrzani razvoj, to mora da rade ljudi menadžeri, a ne ovi paraziti i ljudi koji znaju da prave pare za državu, za firme, za sebe, takvih ljudi ima u dijaspori, ima ovde, oslobodite te ljude, pustite ljude da se bogate, smanjite poreze i vidjet ćete kako. Pa gledajte kako se brzo da ide gore. Znači, oni ne znaju da naprave, 11 godina ne znaju da naprave put Beograd-Novi Sad. Pa to je van pameti. Znači, Beograd-Novi Sad, ja sam predlagao za 4 mjeseca da se napravi taj put i da se naprave akcionarska društva. Što bi građani držali 7,4 milijarde evra kod banaka ako su mogli držati i u šećeranama i u duvanskoj industriji? Niko od 1895-6. godine niko nije prodao duvansku industriju. Ni Karađorđevići, ni Obrenovići, ni Tito, ni Slobodan Milošević, niko nije prodao i onda su oni došli i to prodali. E sad dolazi cena svega toga, znači standard će drastično dalje, nažalost, da pada, jer ako se nastavi ovako, sledi bankrot. Dobro, koliko je nama značajan onaj skup koji je bio 5. i 6. septembra u Beogradu, dakle 50-godišnjica održavanja prvog sastanka ili samita nesvrstanih, koliko je nama ta, znači, grupacija ljudi, a to je jedan popriličan broj, 110 ili tako, da, članica ili zemalja, koliko je ta grupa zemalja nama bitna za saradnju, jer i sastanak je imao prosto tu ekonomsku stranu, pa prosto uspostavljanje. Nažalost, to je zašto se mi ne okrećemo tom svetu? Pa evo da kažem, znači mi u ovoj Balkan Business Centru što radimo, znači mi smo konsultanti tim velikim kompanijama, znači iz Ukrajine se prodaje, pošto je bila izabrana i u Rusiji prošle godine, cena pšenice je dostigla čak u jednom trenutku 300 evra po toni, znači mi posredujemo i pomažemo, učestvujemo u tim poslovima da se iz Ukrajine, iz Rusije pšenica prodaje za recimo Kinu ili za Afriku. Mi možemo sa Vojvodinom sigurno da hranimo sigurno jedno 150 miliona ljudi, ako bude organizovana proizvodnja. Vi imate u Vojvodini 22.000 kilometara kanala koji su potpuno zapušili, imate veliki kanal 980 kilometara koji je plovan, sve se zapušilo, sve kao u jednoj apsolutno propaloj porodici u kome pijanac posljednje ili onaj kockar ili narkoman uzima posljednje što može da bi prodao, da bi još malo ostao na vlasti. Znači, nama taj takozvani treći svijet, jako loše je to iskorišćeno, to je tržište mlado, prosek je negde oko 17-18 godina i to je idealno da ih mi prehranimo i da mi odatle dobijemo investitore koji su zainteresovani da nam daju novac, a ne da se molimo MMF-u, da daju novac, da mi sa njihovim novcem proizvedemo hranu i da onda mi njih hranimo i uljem i finalnim proizvodima, da, svih prehrane, i možemo da napravimo dio i sa Afrikom i sa Bliskim istokom i sa Azijom, ali nema ljudi koji vode zemlju koji to znaju. Hajde da nastavimo pred kraj emisije, pa da pročitamo i pitanja gledalaca. Evo dve tabele, još dve, ako može, tabele koje su preostale. Ovo je jedna vrlo interesantna, malo ljudi zna za ovu tabelu. Znači, ovdje imate crveno obeleženo je kriza 2008. Znači, uzeli smo financijsku krizu koja je izbila do 2011. A ovo plavo što vidite, znači to je, opet to je izmijenilo što sam krize, rukama pisao, krize, to je da. Čuvena, ne, to je kriza 37. 38. 39. i 40. 41. i 42. I sad pogledajte sličnosti. Pogledajte koliko su slična crvena i plava linija.
I sada mi se nalazimo u 2011. I sad pogledajte ova plava linija, više nema crvene, pogledajte kako se, kojom se brzinom spušta ta prava linija u oči samog rata 40. godine i kako tokom sve izbijanja rata i svega što se dešava, kako ta krivulja ide dole. Ukoliko se, a mi smatramo da će se to nastaviti, ovo podudarnost ove dve krivulje, neverovatne podudarnosti, znači dolazi do sloma koji će uslediti u 2012. i 2013. i to će biti onako veliki ovaj pad koji će dovesti u zapadnim zemljama do pada standarda od 50%, što će značajno pogoditi naše ljude u dijaspori i što će značajno pogoditi naše izvozna preduzeća, tako znači da sledi ovo klizanje ka dole i pad standarda. I posljednja od ovih tabela je, ovo je današnja cena zlata, znači ovo je za 10 godina, zlato je otišlo sa nekih 200 i nešto dolara, danas je bilo na berzi 1840 dolara. Zlato ide gore, srebro takođe, ko ima slobodan novac, treba da ga investira. Treba da ga investira u zlato da. I srebro. Da, zaista ovi pokazatelji koje ste nam vi prezentovali večeras, deprimirajuće zvuče. U suštini, koliko je... Da kažem, rekli smo, otprilike 10 godina je procena da bi ta ekonomska kriza mogla da traje, ali da, gde mi možemo da sad, nađemo izlaz? Da sad nastane samo da, znači, ja nisam došao u emisiju da sad da zaplašim. Da. Ne, ima rešenje. Znači, u ovom celoj stvari ima rešenje. Imamo 4,2 miliona hektara obradive površine koju treba pretvoriti i da pravimo godišnje 30-40 milijardi u izvozu. To je rešenje. Znači, nemoj da budeš postanar u Beogradu, dođe oko Čačka, da proizvodimo, da radimo, da izvozimo i tako dalje. Znači, ovo je cela priča oko maline, malinari znaju, ne mogu da se vraćam na tu priču. Ja sam iskupio u Kotrži 2001. godine i tad je bila ideja kako se organizovano strateški izlazi na tržište, jer je 125 grama maline košta u San Francisco 4 dolara, u Saudijskoj Arabiji košta 7 dolara, puta ovo, znači, i tako dalje. Dobro, znači, ali da maline se, umeđu vremenu totalno ali moramo da se udru, ne možete cenu. Da prodate, ne možete da prodate svoj jedan jedini šleper jabuka, ne možete u Moskvi da prodate. Mora da se udružimo. E sad, to je problem što država mora da pomogne ti ljudima, što mora da posebnu vrstu kreditiranja za izvoz, gde će biti značajno uvoz deviza. Znači, ono dalje što je naša prednost, znači energija. Mi možemo da, znači, nemamo od 2,4 miliona tona smeća po Srbiji, 4-5% se pre. Iz smeća se dobija struja, iz smeća se dobija gaz. Idemo dalje. Znači, biomasa. Ima sad, ne mogu, znači ne znam odakle da krenem, šta sve može od biomase da se radi. 980 mini hidroelektrana, zatim energija vetra, pa čekajte, daj napravite propise u kome će, gledajte, dođe čovjek iz Vašingtona i hoće da pravi firmu zajedno sa mnom. I mi dogovorimo se da pravimo firmu ovde i odemo u sud da on potpiše, čekamo 5 sati da on tamo potpiše, da bi nikad nije do tada bio u Srbiji. Isto i u Srbiji, isto sa jednim francuskim bankarom koji je došao, 4 sata smo čekali u sudu da bi to, to je ovo što piše ovde da smo 138. na mestu, znači tih birokratija, tih papira i sve. Treba izvršiti opštu kompjuterizaciju društva. Treba izvršiti opštu, milion ljudi se vodi kao nepismeno. Milion se ljudi, znači mi smo u stravičnoj poziciji, izlazi iz toga moraju oni ljudi koji su prosvećeni, koji znaju, ljude koje imamo napolju. Mi imamo skoro 5 miliona ljudi napolju. To su ljudi koji znaju jezike, to su ljudi koji imaju navike, to su ljudi koji su stekli kontakte. Šta je kapital? Da, kapital? Nije kapital samo novac. Da. Ne. Nije kapital, je kontakt. Ako vi znate neko, ja sam danas mog bankara nazvao u Moskvi da me dovede do prvog čovjeka Gazproma. Ako vi nemate taj kontakt, vi lutate. Znači, i mladi ljudi koji su nezadovoljni, koji beže iz ove zemlje i onda odlaze i postaju 16. tamo u svetu, a oni bi, znači mi imamo jednu anketu gde bi 83% ljudi se vratilo kada bi se ovde napravila prava priča. Znači, Srbija apsolutno ima perspektivu, ali mora u glavi da se promeni, mora politika da se promeni, znači za mene i vlast i opozicija jedno te isto 20 godina isto, samo se premeću, kradu, uzimaju i sve to znamo. Znači, dajte da podvučemo crtu, napravimo bankrot, da vidimo šta si imao, ja sam 84. ušao u biznis, šta si imao 84. šta imaš danas, da vidimo šta su ovi novo komponovani, ja znam ljude koji su bili u šupljim patikama i stajali u autobusu, švercovali se, nisu imali da plate autobus, danas piju vino od 2000, flašu koje plaćaju 2000 evra. I to narod vidi, i to narod zna. I sad oni ga ubacuju mu
znači ove velikog malog brata, ove farme i sve te gluposti, vrše za lobotomiju naroda zaglupljivanjem. Znači, otvorite televizije, pustite. Da li je ključno, da li će sada neko tamo u nekoj seriji nekom nešto reći, ili je ključno kako ću da se lečim, gde će deca da mi idu u školu i tako dalje. Znači, to je ono, evo, Novak sad kreće da igra, ja sam napisao taj jedan tekst. Što se ne ugledamo u njega? Iz ovako najgore zemlje, od 130 do 140 mesta dolazi takav sportista koji je sve svojim radom zaradio, koji zna da se ponaša, koji je jedan fenomen neverovatan u sportu, koji zna, znači koji je onoga voditelja američkog izveo da igra kolo. Znači, znate, to se plaća u svetu po 10, 15, 20 miliona dolara da bi ne... On je to svojim šarmom, znanjem, harizmom uradio. E, nama trebaju u privredi, a takvih ljudi ima, i po svetu i ovdje ljudi kao što su Novak Đoković, jer ako prvog reketa sveta imamo, onda treba da imamo prvog premijera slično k njemu, onda moramo da imamo prvog ministra zdravlja slično k njemu i onda će sve da krene. Evo, pri kraju, Ada, možemo da gledamo i tenis, nekoliko pitanja. Šta je sa akcijama pekarskog preduzeća Sretan Gudurić iz Užice? Vi ste i formirali udruženje malih akcionara. Jeste. Udruženje je funkcionisalo... Možemo li da odgovorimo? Udruženje je funkcionisalo do kraha berze 2009. godine, posle toga je sve, znači, stalo. Znači, možete se nama javite pojedinom, mogu da pratim stvarno, ostalo još sasvim malo preduzeća, javite se nama. Znači, berza je prala 6-7 puta, firma je bila, dok smo mi pratili, znači, dobro, nemojte prodavati akcije, znam da je firma bila dobra. Sačekajte bilo ko da ima još potrebu da mu damo savjet, znači neka se javi našoj kancelariji. Kada smo 1991. kaže gledalac, prešli u državni kapitalizam, došlo je do krize, zašto se nije odmah išlo u liberalni kapitalizam? Promašaj je bio totalni od 89. godine, znači pokušali smo da usmeramo šta treba da se radi, znači mi i ja pripadam liberalnim ekonomistima, ali ne ovim neoliberalima koji smatraju da sve treba rasprodati se. Ja smatram da treba EPS da ostane u većinskom državnom vlasništvu, javna preduzeća, vodovodi ostali u državnom vlasništvu, odatle ćemo puniti budžet. Prema tome, ovo je pokazalo da ovo je bila jedna banditska pljačka i mi tražimo reviziju privatizacije, stečaja, dokapitalizacije, restrukturiranja, jer su to četiri oblika pljačke u procesu tranzicije, a od tog divljeg kazino kapitalizma tražimo jedan oblik akcionarskog narodnog kapitalizma. Nemam ništa protiv da naš premijer ima platu 100.000 evra mesečno, ako je prosečna plata u Srbiji 2-3 hiljade evra. Ali ovo što se sada radi, to je van pameti, znači pogrešan koncept i pogrešni ljudi doveli su do ovoga. Da li promjena ustava uzrok krize, ne, gledalac? Ne, nije promjena ustava, znači problem je u nama, građanima što izabiramo stalno najgore, što je primjenjen model da se uništi Srbija. Ako i na sljedećim izborima se to nastavi, znači bit će velika nevolja. Ja očekujem socijalnu revoluciju i veliku nevolju na ulicama Srbije. Da li znate da je 5 miliona hektara neobrađene zemlje? Zašto se ne forsira poljoprivreda? Moglo bi se zaposliti sigurno 10.000 ljudi. Znači, podatak nije tačan. Srbija ima 4,2 miliona hektara obradive zemlje ukupno. Od toga je neobrađeno okvirno 800.000 hektara. Na 800.000 hektara, ako proizvedete 7 tona pšenice po hektaru uz dobre sve one radove koje treba da se urade, možete da zaradite i do milijardu evra. Već sam rekao, čist neto profit možda bude milijardu evra. Sa milijardu evra možete da napravite 200.000 ljudi da se zaposlite. Da skidate ljude sa budžeta i da ih zapošljavate u granama koje su produktive. Znači, nije tačno 5 miliona, nego 4,2 miliona hektara ukupno, od čega nije obrađeno 800.000 hektara. U što je najpametnije, pita gledalac, uložiti devize s obzirom na vreme u kome živimo? Zlato. Nije gledao. Zlato i srebro. To je, jer u američkom ustavu piše da je dolar zlato i srebro, srebrni dolar. Da. Tako da, a za ostale, znači, obradiva površina, znači obradivo zemljište. Da, zemljište. Da li se očekuje porast? Mislim da je zemlja jako jeftina u ovom trenutku. Jeste, ali doće do sad. Jeste, zato što narod prodaje da bi bukvalno se lečio, da bi preživljavao. Znači, Soros je uveliko krenuo da kupuje na velika svuda, tako da, znači, ko može, neka kupi obradivu zemlju, šume, vode, ostavi pokolenju i zlato i srebro. A što je sa BIP-ovim deonicama? Da li eventualno imate uvid? Da, znači mi smo imali posljednju skupštinu pre neki 2-3 meseca, mi smo pomogli da se sruši to litvanski strani investitor koji jednostavno sve isisao novac iz BIP-a.
Tako da je vođstvo BIP-a posle tog rušenja ništa nije uradilo, sem što je namestilo sebi plate. Mi tražimo kompletnu, to treba da uđe, znači državni organi, policija, tužilaštvo da vide šta se sve desilo u BIP-u, jer su ti akcionari kao i ostali opljačkani, znači od jednog velikog giganta ovde šta se desilo sve kod vas, već to znate, znači da je potpuno, to je neverovatno. Da, zatvoren je taj pogon ovde. Apsolutno, znači na taj način će potpuno zatvoriti BIP, znači oni su mislili da potpuno unište BIP i na lokaciji Mostara da naprave velike hotele i ono je fantastična lokacija, međutim kriza ih je zatekla, znači danas više nema takvih investitora, BIP može da ima perspektivu, ali potpuno restruktuiran sa nadoknadom države za akcionare, za sve ovo što su im uradili, jer je država, odnosno činovnici države su učestvovali u pljačkanju BIP-a. Evo gledateljke iz Kraljeva, malo duže pitanje, kaže pre 5 godina muž joj je umro, kod banka Inteze imao je tekući račun i neke kartice, vratili su dakle sve kartice, izmirili obaveze, nekoliko godina sve bilo u redu, a pre izvesnog vremena dobili su poziv iz banke na ime kamate 12.000 dinara, a nakon toga dug je 30 i nešto hiljada, pa je onda postignut dogovor da se plati u 12 rata, verovatno uz obrazloženje da je možda neka greška u pitanju, međutim onda se pojavila agencija za naplatu dugova i traži dug od 120.000 dinara. Vidimo, ovo nije jedinstven slučaj. Utarivanje dugova. Da, sada su te agencije, da kažem, postale vrlo aktuelne. Ja mislim da to je jedno moderno reketiranje, to što banke rade, koje su potpuno izvukle veliki kapital napolje. Ili to legalno? Ne. Ne, ne, apsolutno ne. Da se prosto naplata dugova. Da li to predviđa izmena određenih zakona? Mislim, neke zakonske... Ja nisam stvarno, čim krene oko politike, ja mene uopšte ne političari ti ne zanimaju, znači znamo kako se radi u svijetu, znači to nije dozvoljena radnja, to je bukvalno uterivanje dugova, znači mora, znači ako je napravila, možda je nastala greška kod knjiženja, možda je novac bio na pogrešnom računu, pa nije preknjižen, znači banka, ipak jedna tako moćna banka treba da pozove god da se ne bruka, da se pozove gospođu, da kaže da ima čemu da se vrati nazad, sve možda se vrati kroz papire i da vidi o čemu je reč, ali dug, uterivati dug na ovakav način kao to je van pameti, onda će se vrlo brzo drugi ljudi organizovati da protiv takvih isti to rade, znači to vodi u potpunu anarhiju, znači mora se napraviti drugi sistem, znači potpuno, država sama skoro milijardu evra duguje privredi po raznim osnovama i šta je sad treba privrednici da se organizuju, uzmu utrivače dugova i da idu po ministarstvima. Da naplaćaju svoje dugo. Znači to pokazuje da su oni izgubili svaki kompaks, ali znači gospođi nek idu na fin način, to je jedna velika banka, mislim da to ne predstavlja njoj problem da vidi u čemu je greška bila. Evo na samom kraju emisije hoću da vas pitam sledeće, budući da izbori će neminovno, redovno će ići sigurno 2012. godine, neke procene su da je to 22. april, neke procene da će biti ranije, ali u svakom slučaju bilo kako bilo, hoćete li se kandidovati sa ovim programom ili prosto spremate neki ekonomski program kao nekakvu mogućnost izlaska na izbore, ako već imate te pokazatelje i ako već izlazite sa njima u ovom trenutku u javnost. Znate, šteta bi da Novak Đoković sa terena izađe i postane političar. To što je on fantastičan teniser i svi da volimo... Da, to ne znači da bi bio dobar političar. Da bi bio dobar državnik. U svakom slučaju za njega bi referendumski se glasalo ogroman. Naravno, ali to ne znači da bi bio dobar državnik. Znači, ovde se radi, znači, zašto bi mi iz privrede sa terena izlazili sada i ovamo... U domen politike. Međutim, ako je to dobro stavanje, što bi se bavili politikom? Politika, međutim, kad vas politika odvede na ratište, kad vas politika dovede do prosječkog štapa, kad 80% građana Srbije jednostavno u panici, a ne zna šta i kuće, znači nemoralno je, nekulturno, bezobrazno da se vi pavite blesavi kao sve u redu. I tako smo grupacija okupljena oko ekonomskog pokreta, to je jedna nevladina i nestranačka organizacija nas stručnjaka, ćemo ponuditi program i pomoći Dverima. Znači, za njih smo se opredelili, još nismo konačni dogovori potpisa da imamo šta, kako i ostalo će to da ide, ali, znači, podržavamo jednu, da mi ne verujemo ni u vlast, ni u opoziciju, u jednu duhovno dobro orijentisanu, ja sam 12 godina nastupao na njihovim tribinama, sviđaju mi se momci, pošteni su, ali politika zahteva nešto potpuno drugo i mislim da treba svi da im pomognemo.
želimo da izađu, pređu taj cenzus i pokažu da politika ne mora da bude to što jeste, što mi svi znamo i što je svetska politika, nego da politika je jedna od velikih odgovornosti državne i društvene zajednice za boljitak svojih građana. Tako da ćemo mi, mislim, postići, gotovo smo pred završetkom cele te priče, da ih podržimo u izborima. Mi imamo ekonomski program, imamo, popularni smo u dijaspori, imamo strane partnere, imamo investitore, imamo velike investitore koji bi došli da ulažu bez zaduživanja, doneli bi svoj kapital, jer ono što masa gledalaca ne zna, recimo, ogromna količina novca u Evropi stoji, ljudi drže kod kuća, izvukli iz banaka, ne znaju šta će sa njima. Oni su spremni da investiraju. Stavite porez na dobit da bude nula. Kakav porez na dobit kompanije? Nula. Ako stavimo nula porez na dobit kompanije, na stotine kompanija će doći ovde da otvori svoje račune i da počnu preko nas da rade. Tako da ćemo u političkom delu podvržati Dveri. I to, pretpostavljam da ćete ući u tu kampanju, ili tako, pomoći ćemo im maksimalno koliko mi. Mi imamo ekonomski program, imamo ljude, znamo šta treba da se radi, otvoreno pričamo građanima Srbije kakva je situacija, imamo rešenje iz ove situacije. Znači, nisam doputovo iz Beograda ovde da bi kukao na Ricu, jer ja sam poslovan čovek i kažem svim svojim saradnicima, nemoj da mi dolaziš sa problemom, dolazi mi sa rešenjem. Koga interesuje, ukucate na Google Dragaš Branko, što kaže Bosanci, čika Google, ukucate Dragaš Branko, pojavi se 230.000 pojma, vidite na moj sajt i vidite rešenja operativna koje smo dali. Dajte, što kaže kineska poslovica Konfučije, rekao, nije važno koje boje mačka, neka mačka lovi miše. Mi hoćemo bolji život, a bolji život ide štednjom, velikim radom, znači pravilnom politikom i jednom dobrom organizovanom državom. Mi mislimo da to Srbija može da bude i da se iz ovog beznađa izađe, jednostavno ono što se gleda. Znači, čim okrećete televiziju, vidite političar okrećete, neće to više da gleda. Neće to više niko da gleda. Dajte nam, samo ekonomske teme u ovom trenutku su pobedničke teme. Ko ima rešenje za ekonomiju, taj pobednik. A gospodine Dragaš, da li mislite da ste uplašili sve one ljude koji su večeras čuli ovo o čemu smo pričali, dakle i ove pokazatelje? Da li mislite da prosto... Ne, ja mislim da su oni sada ušli, ne. Ja sam ubeđen da su oni sad ušli spremni za ovaj meč koji će Novak da dobije i da će to biti pobednička priča opšte u Srbiji. Znači, ljudi hoće da čuju realnu priču i da vidi izlaz iz toga. Nismo mi sad ovde naricali, gotovo umrli smo. Znači, ne, ima rešenje, ali rešenje zahteva ono što sam rekao. Veliku štednju, veliko odricanje, znači, nova strategija, nema BMW-a od 6.000 evra, do pre 15 godina si išao autobusom, nisi imao za kartu, sad jednom voziš BMW-a od 600.000. Znači, ta laž politička, svih političkih stranaka, jer su oni to, već to svi sociolozi su rekli, pretvorili svoja privatna preduzeća. Znači, treba nam nova politička ideja koju mi smo prepoznali u Dverima i treba nam novi ekonomski program koga mi imamo. Mi nudimo ekonomski program, znači, demokratija je kad mi napuniš novčanik novcem da ja trošim. Nemoj mi pričaš neke tvoje priče druge, znači, vidimo da nema novih radnih mesta, vidimo da je potpuna katastrofa, ima rešenje. Rekao sam, energija, hrana, zdravstveni turizam, seoski turizam, znači, to je ono što može povući, plus mala, srednja privreda koja mora da radi za nekoga. Oslobodite poreze, porez nula, počinješ nula, otvaranje firme 100 evra za 15 minuta ti otvaramo firmu, znači sve, kompletna kompjuterizacija države, edukacija nacije, znači da do toga, znači da pet majmunskih pokreta na mišom na kompjuteru možete dovede u epicentar svetskih dešavanja sa jednom novom energijom, oslobođen tajni servis tajkunske Srbije mora biti oslobođen za ljude koji drugačije misle, naše ljude iz sveta dovesti da oni kažu šta imaju i da se stvori jedna dobra energija, da ne dođe do socijalnih nemira koji će biti vrlo neprijatni. Ja se duboko nadam da će građani Srbije prepoznati nešto novo i sad, znači, novo doba je došlo. Poruka ove emisije, novo doba je došlo. Nema više raskalašnog doba koji je trajao 50 godina, znači svuda u svetu. Novo doba je došlo, e sad mi treba brzo da se prekomponujemo. A mi smo Srbi poznati, po tome i ovo što je pot ambasador pisao, to je potpuna glupost. Najbolji radnici u svetu su Srbi, što je rekao jedan fabrikant, to sam uvijek pričao u Nemačkoj pre jedno 18 godina, imao je dva poslovođe, ima fabriku 4.000 radnika koji sam ja radio neku analizu i on je rekao, kaže, imam dvojicu Srba i stavim ja i oni su ovako funkcionisali. Jedan navija za Partizan, drugi za Zvezdu. Jedan je za Partizane, drugi za Četnike. Jedan je za Miloševića, drugi za opoziciju. Katastrofa. I ja vidim da to ne funkcioniše. I ja onda rešim, jednog stavim u prvu smenu, drugi u drugu smenu i sve funkcioniše. Znači, naš narod ima inteligenciju, potrebna mu je dobra država koja će biti jeftina,
kompjuterizovana. Oni imaju 32.000 činovnika koji ih obslužuju i 118.000 činovništva u čitavoj republici. To sve treba smanjiti na 1.200 ljudi, kompjuterom se sve rešava. Te ljude prebaciti, znači da idu na sela, u proizvodnje, da se bogate radeći, a država da bude jeftina. Hvala vam, gospodine Draga, što ste bili gost u emisiji Crno ili Belo. Sa vama smo i narednog ponedeljka sa nekom drugom temom. Prijatno večer.